Sve vas pozdravlja, dragi moji prijatelji. Verujem da ste dobro, da se čvrsto držite vere u našeg Gospoda Isusa Hrista, koji je naša stena, da redovno čitate reč Božju, koju je Bog ostavio da bude videlo u ovome mračnom svetu i da se redovno molite. A bez molitve da se reč Božja koja je pročitana usadi u nas da bi nas transformisala, nema nikakve svrhe ni čitati reč Božju, jer ona će samo biti informacija, a mi ćemo ostati prazni i jalovi. Zato redovna molitva, redovno proučavanje i delenje svedočanstva sa drugima jesu taj čarobni trio koji čini da budemo snažni u veri, da rastemo duhovno i da se spremamo za susret sa našim Gospodom Isusom Hristom. Inače, danas ćemo razmišljati o beloj i crnoj magiji. Šta je bela magija? Šta je crna magija? Zašto ljudi imaju potrebu da odlaze kod belih magova? Da li uopšte ima koristi od toga? I šta o svemu tome govori reč Božja? Zašto ova tema? Zato što sad, evo, bio sam nekoliko dana u Bačkoj Palanci, u poseti kod svoga oca, u moje kući na kraju krajeva gde smo krečili, radili, i slobodno vreme koje nam je preostalo koristili smo da malo prošetamo, obiđemo neke prijatelje. Sreo sam jednog mog starog poznanika i u kratkom razgovoru, kada sam mu napomenuo da za svoje probleme koje je imao potraži pomoć u molitvi od Boga, on je rekao da je našao rešenje u beloj magiji, da je otišao, dobio savete i da je njemu od tada mnogo bolje. Pitao sam ga zašto je mnogo bolje, šta se dešava. Kaže, evo, sa sobom nosim ono što mi je dao beli mag, a to je neki kamen od žađa, neko pero od petla i još neki objekat, ne znam ni kako bi ga nazvao. On je sve to debelo platio, ali evo, on veruje i tvrdi da je njemu mnogo bolje. Zašto mu je bolje, šta se u stvari tu dešava? Evo, da pokušamo doći do nekih informacija. Naime, dozvolite da izvukao sam iz određenih knjiga koje su pisali autori koji se bave belom magijom, šta se u stvari dešava i šta je bela magija. Bela magija je nastala kao kontra udar crnoj magiji, pošto ljudi bez Božjeg dara ne mogu sami da čine čuda, često se pozivaju na moćnija bića iz više sfere. Inače, tvrdi se da je u staroj Grčkoj bilo nekih 12 bogova u koje su ljudi verovali i oni su direktno uticali na život pojedinca. Ne smemo zaboraviti Egipat, ne smemo zaboraviti Vavilon. Tu je također bilo raznih božanstava i definitivno, ako se sećate Mojsija koji je odlazio pred faraona i faraon, to jest njegovi vračari i gatari, su činili čuda određena, imitirali su određene znake koje je Bog davao. Znači, ne smemo to shvatiti olako, zato što i đavo ima određenu moć, može da stvara neke stvari u smislu da imitira, izvinjavam se, ne da stvara nego da imitira, može da čini neka čuda koja mogu da privuku čoveka. Zato ne smemo da se igramo sa tim stvarima, jer ona su stvarna, ona postoje i ljudi su spremni da plate, ljudi su spremni da idu, da traže pomoć, jer se stvarno neke stvari dešavaju. E sada, ključna stvar jeste od koga dolaze te stvari. Čovek je materijalno biće koje nema nikakve moći ako mu nije dana ili od Boga ili od đavola. Treća opcija ne postoji. E sada, vidjet ćete na osnovu nekih biblijskih tekstova koliko nas Bog upozorava da se držimo isključivo Boga i njegove reči i da pomoć ne tražimo na drugoj strani, zato što možemo biti prevareni. Evo, za početak samo dozvolite ukratko nekoliko misli o tome šta je to bela magija, šta crna. Bela magija je nastala kao kontra udar crnoj magiji. Znate, ako je ovo crno, ovo je belo i sad će belo da bude u suprotnosti sa crnim. A pošto ljudi bez Božjeg dara ne mogu sami da čine čuda, često se pozivaju na moćnija bića iz više sfere. Inače, oni tvrde da viša sfera pripada beloj magiji, niža sfera i demoni koji su u nižoj sferi pripadaju crnoj magiji, u tog podzemlja, i oni često muče ljude i čine da ljudi propadaju. A onda kada se ljudi pozovu na belu magiju, uz pomoć bele magije crna se anulira i čovjeku bude bolje. Naime, zapazite samo nekoliko misli šta se koristi u beloj magiji da bi ona oterala crnu magiju. Zapazite. Za belu magiju se kaže da je magija koja je Bogom dozvoljena. Vidite, oni sad se pozivaju na Boga. I da se ne radi o magiji koja menja ljudsku sudbinu ili čini je lošijom, već popravlja, odnosno čini boljom. U beloj magiji od rekvizita najčešće se koristi krst koji poziva Boga u pomoć, sveća koje predstavlja krsnu slavu, oštar nož koji kao sablja preseca čini, bosiljak i tamjan koji blagosilja i štiti od upada zlih demonskih sila. Pazite, bosiljak i tamjan štiti od demonskih sila. Znači, oni će sprečiti da demoni imaju utice na vas. Obične trave, bosiljak i tamjan. Hajde malo samo da razmišljamo. Zatim, samo da vidim gde sam stao, i voda sa više zdravih izvora koja pere dušu osobe koja je pod uticajem crne magije. Znači, sa voda koja se sipa u neke flašice sa nekih čistih izvora pere tvoju moju dušu. Kako? Ok, hajde da idemo još malo samo da vidimo šta je to bela magija, čime se bavi, koji su rekviziti i kako će sad ona da vas oslobodi od uticaja demonskih sila. Negde se koristi i flaša crvenog vina kao Hristova krv. Neki beli magovi koriste ljutu suvu papriku ukoliko je osoba lenja. Znači, ako budeš konzumirao ljutu papriku i da ti onako buknu usta, ti ćeš odjednom postati vredan. Znate, ako si bio lenj, crna magija je bacila na tebe činji lenjosti koja te uništava i tvoja porodica pati zato što si lenj. Sada kada budeš jeo ljutu papriku, ti ćeš odjednom postati vredan. Znači, evo, to su samo neke informacije. Zapazite još. Ili med, ako nekome skidaju magiju zvanu omrza. U težim slučajevima gde su zaključani brakovi, napredak u kući i tako dalje, koristi se katanac za otključavanje. I molitva za koju se narodski kaže bajalica. Ja mislim da je dovoljno ovdje informacija, čisto samo da shvatite šta je bela magija, šta će se desiti kada odete kod belog maga, da zatražite pomoć, dobit ćete neke rekvizite, dobit ćete neke bajalice, dobit ćete neke stvari, kao što je ovaj moj prijatelj u Palanci to nosio sa sobom. I pošto sad vi verujete u to, vama biva bolje. Dragi moji, da li je ovo dobro, da li je ovo ono što Bog očekuje da činimo i radimo? Nemojte zaboraviti, u prvoj rečenici se kaže da je bela magija Bogom dozvoljena. Da li bilo gde u reči Božjoj mi nalazimo da sve ovo treba raditi, činiti, da bi nama bilo bolje, da bi nas Bog oslobodio od uticaja crne magije, drugim rečima demonskih sila, niže sfere koji se nalaze negde u podzemlju? Odmah ću reći, to nema veze sa životom, to nema veze sa evanđeljem, to nema veze sa Bogom i to nema nikakve veze sa zdravim razumom. Pre nego što pročitam neke biblijske tekstove, još jednom želim samo da naglasim. Bog nam je dao reč Božju da nas čuva od svih mogućih prevara i laži. Oslobađanje od demona se ne dobija plaćanjem i kupovinom određenih rekvizita. Oslobađanje od, a ako želite, evo, mogu da kažem, crne magije, utice demona, sotone i tako dalje, se dobija tako što se čovjek oslanja na Hrista, u molitvi ponizno izlazi pred Boga, predaje se Bogu u veri i tada je zaštićen. Evo, dozvolite da podelim sa vama nekoliko tekstova koje sam želeo da pročitam vama danas. Jakovljeva poslanica, Novi Zavet, 4. glava, 7. stih kaže: "Pokorite se Bogu i protivite se đavolu i pobeći će od vas." Da li Jakov bilo gde ovdje govori o nekim rekvizitima, o nekom plaćanju, o nekim bajalicama i tako dalje? Hajde samo, evo, da protumačim ovaj tekst. Šta znači pokoriti se? To znači da je čovjek spreman da živi po Božjoj volji. To znači da će se čovjek poniziti. Ako se ne ponizi, on ne može da se pokori. Da biste se nekome pokorili, vi se morate potčiniti, poniziti. I zato Jakov kaže: ponizite se, pokorite se. Odlučite da budete poslušni volji Božjoj, koja je zapisana u Bibliji, i protivite se đavolu. Drugim rečima, nemojte činiti taj greh koji vam stalno đavo servira. I šta će se desiti? Đavo će pobeći od vas. A ovaj tekst jako bazira na iskustvu Isusa Hrista, koji se pokorio Ocu nebeskome u pustinji kušanja, kad je đavo na kraju pobegao od njega za jedno kratko vreme. Isus se oslanjao na pisanu reč Božju, Isus se nije oslanjao na rekvizite niti na belu magiju, nego se oslanjao na reč Božju i govorio pisano je, pisano je. Zato je, dragi moji, reč Božja najveće moguće blago, najsilnije oružje protiv sila i uticaja demona u ovome svetu. Evo recimo 4. Mojsija 23. glava kaže 22. i 23. stih. Boga izveo iz Misira, on mu je kao snaga jednin rogova, jer nema činina Jakova ni vraćanja na Izraelja. U kontekstu izlaska iz Misira, zašto? Zato što oni su napustili Misir. Mnogo je bilo pobijenih, sećate se 10 zala, izlazak izraelskog naroda. Zbog vremena ja samo malo podsjećanje želim da iznesem pred vas. Ono što su u Misiru tada radili gatari, vračari i tako dalje, oni su bacali čini na Izraelj da bi se osvetili. Tu su bili mnogi sveštenici i tako dalje, pogotovo zato što je i bio od anđela ubijen prvenac egipatski. I da bi se oni osvetili, oni su svakako, ne samo da je faraon krenuo sa vojskom da ih pobije, nego su oni i demonskim uticajima i silama i vraćanjima želi da bace čini na Izraelja. Međutim, Bog kaže u 23. stihu, nema činina Jakova i nema vraćanja na Izraelja. U ovo doba govorit će se o Jakovu Izraelju šta je Bog učinio za njih. To je ono što kaže Jakov i na drugim mestima. Znači, ako se pokorite Bogu, ako se oslanjate na Hrista, vi ste zaštićeni. Ne može nikakav demonski uticaj da vas toliko uništi da biste bili zaista uništeni. On može da deluje na vas i vi ćete se boriti, ali nikako da sada vas obuzme crna magija ili da vas obuzmu demonski uticaj i da sada vi postanete robovi. Ne. Ne. Znači, u tom smislu ne. Mi ćemo biti pod iskušenjima, ali ćemo se oslanjati na Hrista i ići napred. Zapazite u Mateju, 4. poglavlju, od 1. do 3. stiha. Samo vas podsjećam, tada Isusa odvede Duh Sveti u pustinju da ga đavo kuša, i postivši se dana 40 i noći 40 na posletku ogladnje, i kad je ogladnio, kaže, pristupi njemu kušač i reče, ako si sin Božji, reci da kamenje ovi hlebovi postanu. A on odgovori, reče, pisano je, ne živi čovjek o samom hlebu, nego o svakoj reči Božjoj koja izlazi i tako. Znači, vidimo kako se Isus borio protiv sila tame, kako se borio protiv direktno Lucifera, Sotone. Sotona nije dopustio da bilo koji demon, pali anđeo, dolazi ovdje da kuša Isusa. On je lično želeo da, pošto je bio najmudriji anđeo, pali anđeo, lično pokuša da sruši Isusa Hrista na samom početku njegove službe. Ali Isus je rekao, pisano je. Zapazite Matej 7. Čuvajte se od lažnih proroka koji dolaze k vama u delu ovčijem, a unutra su vuci, grabljivci. I sada zapazite 16. stih. Po rodovima njihovim poznaćete ih. Da li se bere trnje s grožđa ili sa čička s mokve. Tako svako dobro drvo rodove dobre rađa, a zlo drvo zle rađa. Ne može drvo dobro rodova zlih rađati, ni drvo zlo rodova dobrih rađati. Svako dakle drvo koje ne rađa rod dobar, seku i oganj bacaju. I sada zapazite u kontekstu ovih rodova i onako kako Isus rasklinkava zle učitelji i lažne proroke, kaže, mnogi će mi reći onaj dan, Gospode, Gospode, nismo li u ime Tvoje prorokovali i Tvojim imenom đavole izgonili i Tvojim imenom čudesa tvorili? A tada ću im kazati, nikad vas nisam znao, idite od mene koji činite bezakonje. Dragi moji, ovo je strašna stvar. Toliko će đavo napredovati u poslednje vreme, toliko će čuda činiti da će izgledati u nekim situacijama kao da to lično Isus čini. A Isus kaže, ja vas ne poznajem. Šta to znači? To znači da sila nije došla od Duha Svetog, od Hrista, nego je došla od demona. A oni su to radili u ime Hristovo. Pozivali su se na ime Hristovo. A Isus kaže, ne, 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 ja te ne poznajem. Dragi moji, pogledajte koliko čovjek mora biti oprezan. Zašto ne poznaje? Idite od mene, kaže Isus, svi koji činite bezakonje. Drugim rečima, ponavljam, čovjek nema moći ako mu nije dana, ili od Boga ili od đavola. Od Boga čovjek dobija moć ako se drži Božje volje, ako se pokori Bogu, ako živi po moralnom zakonju. Jer ovdje Isus kaže, vi koji činite bezakonje, ja vas ne pomažem. A šta je bezakonje? To je život koji se suproti zakonu Božjem. Anomija, nomos je zakon, a anomija je bezakonje. Zato, dragi moji, moramo biti oprezni. Jer šta kaže dalje? Samo da vidim gdje sam stavio tekst. Kaže, nije ni čudo, apostol Pavle u 2. Korinčanima 11, od 14 do 15, a nije čudo jer se sam Sotona pretvara u anđela svetla. Bela magija, anđeo svetla, on je kao dobar. Pazite, on ne čini samo zlo. Da bi prevario, on često čini i dobro. I onda ljudi veruju, pa kaže, zašto je ovo loše? Ovo je dobro. Ovo meni pomaže, on meni želi dobro, on želi meni da pomogne, on želi meni da oslobodi crne magije, ma sve je to isto. Dragi moji, bela crna magija, zašto je to sve isto? Zašto dolazi iz istog izvora? Pa zato što se ne oslanja na principe koje uči Biblija. Zato što uzimaju pare, zato što prodaju to oslobađanje, zato što se ne oslanjaju na ono kako Biblija uči. A Biblija kaže da se oslanjamo na Isusa Hrista, da bismo primili Duha Svetoga i tada dobijemo zaštitu i tada dobijemo slobodu. E zato, dragi moji, vidite, kaže Pavle u 2. Korinčanima 11, nije ni čudo jer se sam Sotona pretvara u anđela svetla. Nije li dakle ništa veliko ako se i sluge njegove pretvaraju kao sluge pravde? Bela magija hoće da ti pomogne. Kojima će svršetak biti po delima njihovim? Ne smeš ti uzimati pare da bi pomogao čoveku. Zamislite, ja sada snimam ovaj kanal i tako dalje i onda kažem, evo vam dole račun, sada vi meni platite zato što sam ja vama govorio nešto iz Biblije i sada vi jednostavno zato što ste dobili slobodu, zato što ste pronašli istinu, sada vi ovdje meni uplatite. Pa to bi bio greh, to bi bio znak da ja ne radim ovo u ime Božje, nego radim u ime svoje i u ime nekih sebičnih prohteva. Dragi moji, morate biti oprezni. Evanđelje je besplatno. Bog je dao svoj život Isusu Hristu besplatno za svakog čovjeka. Evanđelje ne može da se prodaje u tom nekom smislu. I to je ono što ovdje kaže Isus, izvinjam se, apostol Pavle 2. Korinčanima, po delima ćete poznati. Znači, rodovi, dela, to je ono što Isus rekao da će biti merilo. Zato u Mateju 7 Isus kaže, idite od mene koji činite bezakonje, koji nemate rodove duha, koji kršite zakon, a pozivate se u ime moje, nisam ja dao silu, nisam ja to učinio. Pa ko je onda učinio, dragi moji? Ko je to onda učinio? Pa sam Sotona. U ime Hristovo. Da, u ime Hristovo. Sam Sotona, zato što Isus kaže, ja vas ne poznajem, nisam ja dao silu. Neko drugi je dao silu. Dragi moji, zato sam želeo ovo i mislio da podelim sa vama. Bela crna magija, beli crni magovi, sve je to isto. Zato što se ne oslanjaju na izvorno učenje Svetog pisma, Isus kaže, koji nije sa mnom, protiv mene je. Samo postoje dva puta. A đavo da bi prevario i nažalost, evo, mog prijatelja i mnoge druge po svetu vara, ne samo na ovaj način, na hiljade drugih načina, pretvarajući se anđela svetla, pretvarajući se kao da je dobrotvor, pretvarajući se kao da sad će on da vas oslobodi crne magije, a čini jednu i drugu stvar. Moramo zato, dragi moji, biti oprezni. Mnogo je laži, mnogo je prevare. Zato mi nije teško da danima snimam, da vas uputim na reč Božju, koja je jedino videlo. U njoj je otkriven Isus Hristos, spasitelj sveta. Moćni Bog, svedržitelj koji se ponizio, utelovio i došao da nas izbavi od greha i zla. Zato se držimo Hrista. Kad nam je teško, oslonimo se na Hrista i verujemo da ćemo dobiti izbavljenje. Svako vam dobro želim. Uskoro se vidimo u novoj emisiji. A do tada čitajte reč Božju i molite se Bogu. I budite radosni u duhu, budite pozitivni ljudi i širite tu pozitivnu energiju koja dolazi od Duha Svetoga na druge ljude i upućujte druge ljude na Hrista koji je jedini put, istina i život. Vidimo se uskoro.